mame i tate. Želim prvo da vam čestitam na tome što ćete dobiti jedno malo čudo u kući i nadam se da ste srećni zbog toga. Sad, troškova oko tog malog čuda ima previše. I spiskovi i razmišljanja roditelja šta je sve potrebno su onako malo veći nego što stvarno jesu. Pošto sam 2 puta prošla kroz to, u stvari više prvi put, pošto sam prvi put sama, da kažem, prvi put sam trebala da dobijem dete, drugi put je već bilo, znala sam i imala sam već stvari od prvog deteta, tako da ne može da se poredi. Ali kada čekate prvo dete, onda mislite da vam je potrebno sve i svašta. Za početak, ako imate nekoga ko će vam pozajmiti stvari, naravno prihvatite sve, prosto stvarno je glupo kupovati neku garderobu za malo dete, ne za malo dete nego za bebu, pošto stvarno brzo prerastu. Tako da kupujte najminimalnije za taj dolazak. A ja ću vam reći ono što je neophodno, pa sad da li ćete kupiti ili pozajmiti na vama. Ajde ovako, počet ćemo od tetra pelena. Tetra pelena je ovo. Ovo je jedna tetra pelena. I ovih pelena će vam trebati, sad zavisi da li ćete koristiti ove pelene ili platnene, to jest ili one plastične da kažemo, kao što su Pampers, Pupis i ostale. Ovoga, u zavisnosti od toga šta planirate, treba vam minimum 20 komada. Makar meni je trebalo. Sad, ajde ovako da postavim, 20 komada u slučaju da želite da, ovdje je Sonja pa moram da je gledam jer ona jede keksić i sluša me šta radim. Ručke ljubav. Pošto. Široko povijanje se više ne preporučuje, makar prema poslednjim informacijama. Navodno u Tiršovi ne preporučuju već mnogo dugo, ali ove pelene se dobrim delom kupuju zbog tog, ajde da kažem, širokog poloja. Sad ako ne planirate da povijete decu široko, onda vam treba možda jedno 10 komada, ono prilike kao podloga za preslačenje, da kažem, da stavite negde, da bebu kada stavljate negde stavite ispod nje, za rame kada treba da podregne. U slučaju da nećete široko povijati, ja mislim da je 10 komada sasvim dovoljno. Meni su ove pelene služile i mnogo sam se znojila pa i za brisanje, tako da sam ih imala svuda po kući, svaka je imala neku svoju namenu. Tako da razmislite, od 10 do 20 komada je sasvim dovoljno. To se zove tetra pelena. A sada, ovo su švedske pelene, to je pelene za široko povijanje. To je pelene za široko povijanje i njih treba maksimum 5 do 7, ajde da kažem, zavisi kojim tempom ćete prati veš, ali to se nešto stalno pegla, tako da ja mislim od 5 do 7 sasvim ok, ako ćete široko povijeti bebu. Ako nećete, ovo vam ne treba. Beba izlazi iz porodilišta i vi naravno želite da slikate svoju bebu u tom momentu. Za tako nešto svaka mama, verujem, da bira posebne stvari. Ono što sam ja uradila sa tom garderobicom u kojoj su moje deca izašle, možete pogledati u linku ispod. Na primjer, može biti ovako nešto. Znači nešto što je stvarno slatko i što zavisi opet i da li je zima, da li je leto. Ako je leto trebalo neka majica kratkih rukava, prosto ne treba ni trontati bebu ili već neka haljenica bela, ono prosto ko šta žele, ali eto to je taj neki trenutak kada svi žele da nešto izaberu posebno za svoju bebu. Tako da takva neka stvačica
ide na taj spisak. Ono što je zgodno za novorođene bebe jesu ove benkice ili ti kimona, kako ih ja zovem, koje se ne prevlače preko glave, nego se zakopčavaju bukvalno kao kimono i postoje sa kratkim ili dugim rukavima. Ja sam ovo vezivala napred, neki vezuju na leđima, kako vam je lakše, vidjet ćete kada dođe beba. Ovo je sa dugim rukavima i zavisno opet od toga da li je leto ili zima ili ti neko hladnije ili toplije vreme, kupite ili sa kratkim ili sa dugim rukavima, ne trebaju vam oba, jer iz ovog će beba vrlo brzo da preraste i ovoga vam treba nekih 3-4 komada, ne više od toga, jer bebu ne preslačite stalno, beba može ceo dan da bude u jednoj istoj garderobici, osim ako se ne ispoliva, tako da ja mislim da je 4 sasvim dovoljno. Ko? Sad, ovo su budići. Ovo su budići, tačnije sa kratkim rukavima i sad naravno, pošto oni su uvijek u nekom lepom dizajnu koji možete da kupite, kupujte uvijek za jedan broj više da bi vam trajalo duže i ovoga vam možda treba nekih 3-4, zavisno od vremenskih uslova. Po meni ovako nešto je najpraktičnije. Po meni ovako nešto je najpraktičnije za bebu, jer prosto nema tog nekog zakopčavanja, nema izvuklo se i ostalo, nego lepo ovim nitnama se zakopčava i vrlo je jednostavno. Ovo je zimska varijanta i možete, ja mislim da je ono što je potrebno jeste nekih 3 komada ove varijante za zimu, sve zavisi šta kombinujete, ali u principu 3 zadovoljava sasvim potrebe i možda i bolja varijanta kada ima stopice dole. Znači beba od bučeta od glave do pete, to jest od vrata do pete i možda neka kapica. Sad kod nas u stanu je uvijek vruće, tako da nam kapica nikada nije trebala. Možda za izlazak napolje je ok, ali vam vidite prema uslovima u kojima živite da li je bebi neophodna kapica. I da imamo evo ga još jedan. I kažem uvek jedan broj više. Sad, što se tiče mera, to jest zavisi kako, negde piše od meseca do meseca, uvek se konsultujte sa onima koji vam prodaju garderobu, da li stvarno odgovara veličina po mesecima. Naprimer, Carter's, onaj broj meseci koji piše nije u skladu sa rastom deteta. Znači uvek je, na primjer, ono što je za 6 meseci odgovara bebi od 3 meseca i zavisi naravno opet i kolika je beba, ali ono neki prosek uvek je prosečna beba, da kažem, ni krupna ni sitna. Uvek se taj broj nekako nije preklapao. Ostali, na primjer u H&M-u ide po dužini deteta, to jest visini. Taj broj gledate koji kupujete. Na primjer, ako je oznaka 52, to znači 52 cm, ako je oznaka 80 cm. Već konsultujte se sa prodavcima, naravno. Meni da daš, daj. Daj mami keksić. Daj mami keksić.
Ti si slatkiš moj. Dobro. Znači tih 3 komada, ja mislim da je ovo pogodno samo kada je zima. Znači kada je hladniji period, onda ovi, da kažem, kombinezoni, znači koji idu od vrata do dole. Idemo dalje. Ovakve stvari, ili ti štramplice, ovo se zovu štramplice. To je ovo kao pantalonice sa stopicama, to su štramplice i ovoga takođe nekih 3 do 5 komada, 3 u slučaju da je toplije vreme, 5 ako je hladnije, mislim da će zadovoljiti potrebe, ali opet razmišljajte o tome koliko imate ovih kombinezona, pa onda u skladu sa tim da sve ukupno imate negde oko 5-6 komada, jer stvarno vam više od toga ne treba. Znači praćite, peglaćete i uvek će biti čist. Mislim, ili ako volite, kupite puno, ako imate love, super, nemam ništa protiv, ali mislim za one koji kupuju, mislim da oni koji kupuju osnovne stvari stvarno ne treba da preteraju. Ovako nešto je super za leto, isto kao kombinezon, samo kratko. Znači kratki rukavi, kratke nogavice, zakopčava se na leđima, na primjer ovaj, ali je ok kad se zakopčavaju samo dole ili napred. Isto takođe jako zgodno, nema otkopčavanja, nema, pomerilo se i to. Tako da ako ovo nađete za leto je super u nekim varijantama. Sad ako je hladnije vreme ili ako je toplo, a imate nekoga ko je zimogrožljiv u kući ili možda neku baku koja će doći i tražite se detetu buku čarape kao mi, pozdrav Brušmira, nabavite čarapice, znači za zimu svakako, opet da kažem zavisno od toga šta imate od ovih stvarčica, nemoj da diraš. Nemojte da mi diraš. Pa nemojte da mi diraš, Ivane. Opa, padi keksić. Evo ga. Sada, čarapice su uvek dobro došle kada je hladnije vreme. Znači možete ih nositi čak i ispod ovih kombinezona ako izlazite napolje i utopiti bebu. Ja volim bele čarape, meni je to super za decu. Mada smo dobili od drugara ove preslatke kao balerina čarapice. Pozdrav Johnny i hvala za ovaj divan poklon. To su balerina čarapice kojih je bilo, ja mislim, 6 različitih boja. Kojih je bilo u 6 različitih boja i sve su na ovaj fazon. Imam mašnicu i preslatke su stvarno. I ako je hladno, ovo je takođe poklon. Mislim, ja ovo verovatno ne bih kupila, stvarno kod nas stvarno je jako toplo i zimi i onda nema potrebe za ovim. Sad, ovo je super poklon, samo što, na primjer, bebe kada malo porastu, ovo skidaju vrlo lako sa nogu. Šta je bilo, Mico? Šta je bilo? Pa Keks je svuda po kući. Ajoj, šta ćemo da uradimo tada? Keks je svuda po kući, ljudi moji. Da, ovo ili za napolje, za zimu, ali ja sam pre pristalica kada je mnogo hladno, a mali ste, neki džak, mada je ovo u suštini kao džak za spavanje, ali pošto opet da ponovim, jel, kod nas je jako toplo i što nije ni dobro, mi ovo nismo koristili, ja sam ovo nju dok je baš bila mala, u ovom sam je šetala napolju i opet i preko toga neko čebence, ali ovo je ono mekano i super za
za izlazak napolje, čak možda za izlazak iz bolnice. I meda. Ovo je presladak skafander. I ovako nešto treba da imate kada je naravno hladno i kada želite da šetate svoju bebu, a to ćete moći posle nekih 15-20 dana od kad dođe kući i zavisi koliko je hladno da izlazi napolje. I onda utopliti dete, napraviti kada bude najslađi moment. Ne da diraš. Ne da diraš. I najslađi moment za ovom skafanderu jeste repić. Repić je hit. Tako da eto, to su neke stvari koje su vam neophodne. Sve preko toga je vaša želja, vaše mogućnosti i stvarno shvatit će svi oni koji imaju previše stvari za dete da im na kraju to ništa nije bilo potrebno, jer to bukvalno traje 2 meseca. Znači, sve ovo što ste vidjeli, dete nosi od mesec i po do 3 maksimum i i 3 je previše. Od kad se rodi, ako je to ta veličina, 2 meseca, 2,5 meseca i to je to. Pritom, što je kod nas običaj, kada vam ljudi dolaze da vide bebu, uglavnom donose stvari. I uglavnom će vam donositi garderobu ili naravno ako vi imate spisak želja. Ili ako vi imate spisak želja, pa oni na taj način vam kupuju stvari. Tako da eto, ovo je neka osnova. A ovaj mali razbojnik što lupa svo vreme doći. Tu je, ustavila si pojela keks. Jel da? Jel da? Ovdje snimak nešto valja sad. Ćao! Kaži mi čao. Ćao! Papa! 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 Da, pa to je to u suštini, da. Za one koje zanima šta treba od kozmetike i za bebe, imate link ispod, pogledajte i subscribe-ite se ako želite da pratite još mojih klipova vezano za decu. Nadam se da vam se dopalo i hvala što ste gledali. Ćao!